Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta radimo challenge try not to be satisfied ili ti ga pokušaj da ne budeš zadovoljan. Tako da brzo zgrmite se lajkom ako želite još ovoga, jer u prvoj epizodi, točnije prvo u onom prošlom videu kad sam snimao to davno, pa taj video ja ne znam ima preko 100 i nešto tisuća pregleda, preko 8000 lajkova, tako da idemo na ovom videu skupiti 10000 lajkova za sljedeću epizodu. A mi nećemo puno dulje, zapratite mene na Instagramu, zaštitite subscribe ako slučajno niste, idemo lagano prema tih 200000, a mi sad tek idemo u video, razumijete? Ok, štiteri moji, on trga led, koji se, točnije, trga led, pa da, trga led. To vam iz one tube, a ako znate, pa znate sve, ne moram ni govorit. Ovo je najveća stvar, ovo je inače brojčanik za struju i uvijek smo gledali te nulice, brojeve. Znate šta je najjače, ja ovo lagano mogu, zato što ja sam ovo radio bio, zato što sam se bavio nekad tim poslom, tim bojama i to. Tak da meni ovo nije ništa mislim je satisfying, ali nije ništa ono, wow, tak da, da, meni to ništa tim poslom, ništa. Evo ga štitri moji, znači gledajte ovo, lik trga, točnije otvara onu, sad će ono za med, znači ovo je predobro, inače ja bi došao, ja bi ovako... Sav med bi pojao, znači ovako, lagano. A ovo je dobar edit, ovo je dobar edit, znači kako je, legenda moja to, znači. A da, skinuo boju sa zida, vratio natrag, okej. Žena tu sad nešto boji po tabletu i sad će se potpisat. A, okej, ovo je lagano, mislim, lijepo izgleda da se razumijem, ovo lagano, ovo možete i sami napraviti na PC-u, ovo je broken, okej. Sada trga sliku i, molim. Žena puši cigaretu i, šta? Ne laži! On je potrgao to i onak izgleda kao da je dim. Ne laži, pre dobro, svaka čast, ovo je brutalno, znači, try not mijem se u to. Mašina koja crta. Ti mene zezaš. To Obamu crta, čoveče, jel to Obamu crta? Ova mašina je nevjerovatna. Gledajte vi što ona radi. Ona crta skroz. Svaka čast, ovo je brutalna stvar. Okej, try not to be satisfied, kako da... Aj mi recite kako da ne budem satisfied kad frajer briše sve iz knjige, bilježnice, šta god da je. Molim? Molim! Like, what? Like bacio frisbee i uništio flašu. Okej, ovo mi... Ovo mi je satisfying, malo kad su promijenili boju, ljepše izgleda. What? Koji se low motion, šta, neće puknut balon. Ne laži, balon nije pukao šnitri moji. A je, jes puka, puka je donji dio, joj koliko mu je trebalo da pukne. Okej. Okej, ovo sam vidio, znači kad ljudi doslovno znaju rukovati svojim strojem, znači kojim rade, to je svaka čast, to je samo za pohvalu, šniteri moji. Da, ovo je stvarno za pohvalu. Kako legenda s kombinirkom to radi, znači nema zezancije. What? Ovo nisam očekivao, dobro? Šta sad radi? Zatvara auto, ja ne vjerujem. Ovo je satisfying, ovo predobro izgleda. Ja ne znam kako je ovo napravio, koja vrsta ovo boje. Znači kakvog materijala je, ali je brutalno, šnitri moji. Šta je ovo, neki žele, ovo su nekakvi bomboni, želeji. Nemam pojma, ali ovo je stvarno satisfying. Koliko realno izgledaju, koliko su lijepi, ja nemam pojma. Malo odvrtno izgleda, to su neki želeji. Bomboni, neki gumeni žele. Okej. Ovako vam štitri moj klica gra, točnije raste gra. Evo, ovako vam izrasti biljka gra. I koliko dobro. Ovo je predobro. Zamislite koliko je nekome trebalo da snima ovo. Koliko dana. Mislim, oko tjedan dana, mislim, za ovako nešto treba da se snima konstantno. Znači, to vam je, zamislite koliko sati. Brutalno, ovo je isto brutalno, štitri moji. Pišite mi dolje u komentaru da li vam se sviđa ovakvi videi, znači kad radimo reakciju na ovakve brutalne stvari. Vidi, žena boji, molim, ne boji.
E opet neki želej, ovakve torte ja obožavam, znači ovakve voćne torte ja obožavam, ovo je torta jabuka. Juj, vidi torti. Ovo je bueno gore, šnitri moji, ovo je gore na vrhu bueno. Zašto je takve boje? To je neki drugi bueno koji ja ne znam. I šta ću sad napraviti sa krofnom? Kakav mix boja. Inače, kome je najdrža boja ova, nek napiše u komentaru brzo. Znači, kome je najdrža ova plava boja. Koliko je ovo lijepo. Doslovno vam dođe šteta da pojedete ovakvu krofnu, evo iskreno. Znači, meni dođe šteta, šnitri moji, koliko je ovo lijepo. Ja ne vjerujem, znači meni se plaće, ja ne mogu više ovo gledat. Meni se jede, ja sam gladan. Ja sam ogladnio. Okej, okay, radi nešto fino, njam njam. Inače, volim vidjeti ovakve stvari sa kolačima jer ih obožavam, ali ne smijete ih puno jesti jer su pre... Okej, opet neki žele, šta je ovo, kakve su ovo strukture, kakva je ovo kemija, molim, nek mi neko objasni. Ništa ne razumijem, štiteri moji, ovo je, znači ono, doslovno. Okej, šta je lik radi, lik nešto opet kuha, pa ja ću sebe, ma ja ne vjerujem, znači svi samo nešto kuhaju, pa šta je ovo, vidite žarulja, ala žarulja, sve se pale, šta? Ovo su neke led, okej, čovjek reže. Kako je narezao, izgledalo je čvrsto. What, napravio je traktora od običnih. Ne laži, napravio je tramvaj, frajer. Ovo je kombajn. Ne laži. Inače, šnitri moji, ako želite gledat kako šnitri igra Farming Simulator, dođite na Facebook streamove, imate dolje u opisu samog videa link, ako vam ne radi, skinite aplikacije Facebooka i radit će vam 100%. Aha, ovo ruši drvo. Znači ovo sjeće drvo. Znači ovo je nevjerojatno šta radi lik. Šta radi ova mašina, ne lik, mašina radi. Gledajte ovo, posjekao je cijelo drvo. Oh my god. Šta? Nešto narola i onda. What? Ovo su neki kolač. Ovo je nešto za kolače, neka tekstura. Da. Ovo je sigurno nešto za kolače, šnitri moji. 100%. Iznervirao sam se sada, znači konstantno rola i gledajte koliko to dobro izgleda. Znači na kraju je sve ispunjeno bojom, svaka čast. Ovo sam vidio sa novčićima, ovo je pre dobra stvar. To ide jedna posebna tekućina gore koja doslovno... Kuda ide voda? Kud ta voda ide, nek mi neko objasni, šnitri moji, ako zna kuda ide ova voda, nek napiši u komentaru. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, nemojte zaboraviti zašnitat like, ko se nije subscribeo, nek se subscribe da uđe u najjaču ekipu šnitera. A mi šnitri moji, znate i sami, vidimo se svako jutro u 8 sati jutro, a do tada veliki, znate i sami, pozdrav.